Tvoj život. Tvoja muzika. Rock Radio. Jedan od najlegendarnijih bendova na ovim prostorima, kada dođemo do roka i metala, je Kraljevski apartman. A Jovan Baranin je sa Kraljevskim apartmanom od relativno skoro. Ćao, Joco. Ćao, Ljeljo. Odmah za početak ću da te pitam kako se ti snalaziš sa tom ekipom, s obzirom na to da si došao na poziciju koja je vrlo specifična. Jer Lotke je bio veliki vokal i na neki način je obeležio taj bend. E sad doći umesto nekog takvog u takav bend je sigurno veliki izazov za tebe bio. O, velika je čast i odgovornost, zaista. Mislim, Lotke je bio legenda, kao što si rekla. Čovjek je ušao u istoriju srpsku heavy metal muzike. Kraljevski apartman je bend koji sam ja slušao od negde 99. otprilike godine, tako da to mi je ono jedan od domaćih omiljenih bendova. Bilo je ono jedno vreme Iron Maiden, pa Kraljevski apartman i kao to je to. Tako da ovaj Kiza me je zvao otprilike pre godinu dana tačno i bilo je, malo sam razmišljao, znaš, hoću, neću, nije baš lako. Pogotovo što je Lotke, mislim, specifičan bio i u suštini on je bio Kraljevski apartman. I vrlo je nezahvalno doći na takvu jednu poziciju. Ali nezahvalno je zbog te publike koja dolazi na vaše svirke. Jel morate, pitam, kako reaguje publika na ovim svirkama koje si imao do sad? Kako reaguje publika na to što si sada ti novo lice Kraljevskog apartmana? A prva moja svirka sa njima je bio zaista stres. Znači, trema, ono, kao da sam prvi put u životu izašao na binu. Ali prošlo je super, zaista. Znači, od prve do zadnje pesme ljudi su pevali, nije bilo nekih, što se tiče mene, nekih negativnih komentara. Sad, verovatno ima kome se to ne sviđa, ali dobro, Bože moj. Znači, uglavnom je pozitivno sve. Nazvaćemo to sindrom Aneta Olzona. Recimo. Uvek je sledeći pevač onako da. Na udaru. Tako je, pa je tako, Bože moj. I sad vi radite nešto novo i već uveliko radite sa tobom nove pesme, novi album. Da, uradili smo pre 2-3 meseca single u Lucem za tobom. Polako radimo nove pesme. Sad kad ćemo da uradimo album, da li će biti još jedan single, šta, kako, sad to ćemo da vidimo. E sad reci mi, Lotke je učestvovao dosta naravno u radu na samim pesmama. Kako to sada funkcioniše kod novih pesama? Kako ste se rasporedili? Pa radimo jedan mali kolektiv, divan. Radimo svi zajedno na pesmama, učestvujemo u pisanju teksta, ja, Kiza, svako daje svoje ideje, znači što se toga tiče, sve na mestu i onako bendovski pravo kako bi trebalo da se radi. A reci mi, od ljudi koji su dugo godina pratili Kraljevski apartman i koji su čuli sa te neke nove pesme, kakve su im reakcije, vide razlike ili ne vide razlike? Pa zanimljivo je svima što smo se mi sada vratili na onaj naš stari heavy metal fazan, znači dve gitare sada imamo u bendu, nemamo više klavijaturu, tako da se vraćamo nekim, tako reći, korenima. I zanimljivo je, heavy. Osim tebe ima još novih članova benda? Pa, promenjeni su svi. Osim Kize. Osim Kize, da. Kize je nezamenljiv, naravno. Znači imamo novu bubnjara Nefa, Miško druga gitara, Bojan bas, ja sam novi pevač, Kiza, tako da to je to. Kraljevski apartman ima tu neku sudbinu da ja ne znam kroz taj band koliko je more ljudi je prošlo, znači ko zna koja je to cifra, ono 20 muzičara sigurno. Ali brand ostaje. Da, naravno. Da. Brand band ostaje. Kada očekujemo novi album skroz onako u fullu? Ne bih mogao da prognoziram, ja se nadam negde krajem ove godine ili polovinom iduće otprilike. Umeđu vremenu će biti dosta svirki, sada svirate u festu. Tako je, sada u petak sviramo u festu. Posle toga vidjet ćemo gde ćemo biti. Imamo jednu humanitarnu svirku 1. aprila u Pečeju. Tako da, posle toga kreću bike skupovi, pa ćemo da vidimo. Na visokoj ste poziciji. Hvala ti puno što si bio kod nas i da nam javiš gde god budete svirali. Naravno, naravno. Hvala puno, Ljeljo. Pozdrav svim slušalcima, a i gledalcima Rock Radija. Tvoj život. Tvoja muzika. Rock Radio.